A mi vas podsjećamo da je juče u Beogradu potpisano 22 sporazuma. Jedan od najznačajnijih odnosi se i na izgradnju metroa. Francuzi će zajedno sa Kinezima uložiti 4,3 milijarde evra u 2 linije metroa. A sada da čujemo i Sanju Ivanić, direktorku Francusko-srpske privredne komore. Francuska agencija za razvoj otvara u septembru kancelariju. Šta će to značiti za naše dve zemlje? Pre svega, izuzetno je da je Francuska agencija za razvoj došla u Srbiju. Ovo je prvi put da oni uopšte otvaraju kancelariju u Evropi. Dakle, zaista lep znak i naravno sedište za ceo region će biti upravo u Beogradu. Napominjem da su oni čekali da se Beograd, pošto Francuska agencija za razvoj ima taj uslov da ne mogu da rade u zemljama koje su na sivoj listi zemalja za korupciju, koje takozvano sarađuju, imaju problema sa korupcijom. Oni su čekali da Srbija bude skinuta sa te liste jer potpuno je bilo očigledno da će se to jako brzo desiti. Tako da oni dolaze polovinom septembra, otvaraju kancelariju ovde. U portfelju imaju više stotina miliona evra za najrazličitije projekte u Srbiji koje mogu da finansiraju i u kojima mogu da učestvuju ne samo srpska i francuska preduzeća, već uopšte sva preduzeća koja su zainteresovana da rade u Srbiji. Najlepše vam hvala na ovom razgovoru.